nije ti loša kombinacija. Mogu da ti kažem da odlično izgledaš. Hvala ti. Da, stvarno. Potrudio sam se ovaj put. Pa vidim. Vidiš, malo sam se sredio, polo majčica, sve. Ali sve zajedno izgleda savršeno. Znači, to je idealna kombinacija za druženje. Anja danas nije uspela da izabere kombinaciju svoju, eno tamo još uvijek bira, ali to nas nije sprečilo da dođemo ovde danas i Marija je sa mnom. Marija, ti si fashion bloger, znalac, razumeš se u sve ovo što je trenutno na nama, znaš kako da izabereš pravu kombinaciju i hvala ti što si došla ovde. Ti verovatno bolje znaš od mene, otprilike, koji su to ti neki sada, ajde, taj ti poznatiji, ti ekskluzivniji modni brendovi? Da, na Shopsteru sada možete naći i Morgan, i Armani Exchange, i Francominu, i Jack & Jones i mnoge druge brendove. Ali ono što je jako bitno jeste da zaista su kvalitetne stvari koje mogu trajati i nositi se godinama. To sam htjela da te pitam, kada biraš stvari, jako je bitno da to možeš da nosiš, verujem mi, par sezona, da ne kupiš... Da, par godina, bukvalno. Postoje farmerke koje nosim i bukvalno 4-5 godina, koje su onako standardan, klasičan model i koje nikada neće izmodeti, a potrebne su svakoj ženi u ormaru. Da krenemo od ove majice. Naravno. Ono što eto je meni bitno kada biram majicu jeste da ona bude udobna, lagana, pogotovo sada rekla si ima jako puno kombinacija leti. Verujem da eto i ti ćeš potvrditi verovatno to kada su boje u pitanju onda možeš svašta nešto da iskombinuješ. I zato postoji taj veliki broj kombinacija. Ova majica je 100% pamučna i zato sam i gledao da je izaberem, a opet nekako mi se čini kada je obučem da mogu da se nađemo u svakoj prilici, da mogu da odem i na druženje, a da mogu da odem na neku malo elegantniju varijantu, jer eto imam tu neku kraknicu. Pa sad ne znam da li sam pogodio. Potpuno si pogodio. Ono što se meni dopada kod te majice svakako jeste materijal. To je ono što svi mi prvo gledamo i zaista to jeste od velike važnosti. Takođe boja, ja volim leto kad krene zato što svi biramo boje, zato što se bukvalno može kombinovati apsolutno sve. Da vidim i ti, dobro, ali doći ćemo i do tebe. Naravno. Ono što se meni dopada kod te majice jeste zato što si je savršeno uklopio sve što nosiš na sebi. Jo, hvala ti. Uvek. Da, bukvalno ta kragna je detalj koji može da se nosi i za preko dana i za neku večernju varijantu, samo bukvalno je bitno kombinovati uz različite komade, tako da mislim da si izabrao pravu majicu. A jel mogu nešto drugo da obučem na ovo? Mogu neke bermude, nešto malo? Pa nemam neku varijantu, da, uz tu majicu možeš recimo da nosiš neke bermude ili neke sandale ili neke papuče ili nešto. Meni je to idealna kombinacija za šetnju s društvom. Da, ovo je inače Jack & Jones majica, jedan od brendova koji si spomenula, a Jack & Jones jako dobar odnos cene i kvaliteta, takav glas ih prati, a možete naravno ovakvu majicu zapravo naći i na Shopsteru, na njihovom web sajtu. Kad smo već kod džinsa, šta treba džins da ima? Zašto biraš i kako biraš džins? Pa, ono što je meni najbitnije kod džinsa jeste da to bude prilagođeno moje građi, da bude dobrog materijala, da bude rastegljiv, kako me to iskreno ne bi stezalo i kako bi se ja osjećala prijatno i sigurno u tome. Tako da mislim da su te farmerke jako rastegljive i da su... Upravo to, upravo to sad to što si rekla, ti ćeš proceniti da li je dobar kroj, znači ne znam da li sam mogao dobar kroj, ali rastegljivi stvarno jesu, znači ima jako puno elastina, mogu da se krećem, mogu bukvalno da radim. Da, možda špagu ovdje. Mogu da se špagu, mislim ne mogu fizički ali mogu da probam. Ali stvarno su, kada sam ih obukao, bile su mi onako odmah udobne jako, shvatio sam da mogu u njima da šetam koliko god, da mi neće biti u nekom momentu da me stežu, da prosto hoću da skinem. To je od najveće važnosti. Da se u tom osjećaš prije. Kad ti se desi da hoćeš da obučeš trenerku, mislim da takve farke ne treba ni kupiti kad prosto hoćeš da iskineš i da izađeš iz njih. Ono što mi isto također super je što su naravno, imaju taj elastin, ali su također i pamučne i dole su na listovima su malo sužane. Mislim da je to... Pa pazi, to je sad neki trend i kako trendovi nalažu mi ih tako pratimo. Tako da verujem da je i Jack & Jones pratio taj sad trenutni trend. Tako da ono što se meni zaista dopada kod njih jeste boja Texasa, jeste kroj, to što su elastične, pamučne i što se ti sigurno u njima nećeš osjećati nesigurno, neprijatno, što te neće stezati. Tako da mislim da je to pravi izbor. Je li ovo neka odlika klasika? To je neki must have koji svaki muškarac treba da ima u svom garderoberu. A što su iscepane, to ti je okej? Pa meni je to fazon, ja to volim. Znači dobro sam izabrao. Ovo je stvarno model koji mi se jako sviđa. Jer sa tim patikama savršeno.
ćemo do patika doći. Ovo je model koji mi se stvarno jako sviđa i spomenula si patike koje smo eto dobro ukombinovali. Savršeno. Ja se nadam. Ta majica farmerki patike ludilo. Armani Exchange patike, kada sam ih obuo i kada sam ih video, stvarno nekako su mi išle uz celu ovu kombinaciju, pogotovo uz ovaj džins, Teget boja, eto, koja se kombinuje sa tom crvenom. Inače, moja omiljena boja je crvena, tako da se stalno oblačim u nešto sa nekim crvenim detaljima. Delom zbog toga i ove patike. Da, morao si nešto crveno da nađeš. Ali eto, šta kažeš na njih? Kako ti se čini? Ali misliš da je ovo taj izbor za leto koji bi mogao da prođe u toj nekoj opuštenijoj varijanti, ali eto, i za neku malo elegantniju varijantu? Pazi, za neku večernju varijantu su mi sasvim okej također da mogu da se kombinuju. Tačnije, nisam neko ko prati striktno kao neka pravila, kao sad to možeš, to ne možeš. Mislim da svako od nas treba da iznese nešto na naš svojstven način, ali kad smo o patikama, meni se mnogo sviđaju, deluju kao da su preudobne. Jesu, stvarno. Pogotovo što, eto, taj John koji vidiš da ima par tih slojeva, jel? Ti čini onako da ne osjećaš se kao da si na ravnom, nego prosto imamo utisak... Ja to obožavam. Da, odlično. Dobro, verujem, to i štikle i sve ostalo, pa se navikneš. Da. Ali ono što mi se stvarno dopada kod njih jeste bukvalno čitav model, taj crveni detalj koji ih izdvaja, a uz to i Teget nijansa koja se savršeno slaže uz džins. Tako da nepogrešiv izbor. U šta uklapamo tu Teget nijansu ovih patika? Pa, ja sam neko ko sve boje kombinuje zajedno i nisam ono kao sve mi boje lepo stoje, kao to nikako. Ja sam za to, posebno kada dođe leto, tako da meni se te patike mogu kombinovati uz apsolutno sve. Naravno, ne možemo ih nositi uz, ne znam, mnogo elegantne pantalone, ali neki elegantni model, veruj mi da može. I uz belu gore košulju, ili neku crvenu, ili nešto slično. Odlično je. Samo moram još nešto da te pitam. Crno i Teget? Ja sam za. Za? Ja sam za. Dobro. Eto, čuli ste šta Marija kaže, ova savršena kombinacija, čak mogu ove patike da se nose i uz crno. Eto, dobili smo čak i njeno odobrenje za to. Ako vam se već sada nešto sviđa od svega što trenutno ja nosim i što smo komentarisali, odete na shopster.com, ukucate naziv proizvoda ili jednostavno uslikate QR kod koji se nalazi u dnu ekrana, aplikacija vas vodi na stranicu ili jednostavno možete pozovete kontakt centar na broj 011 45 400 i za 3 do 5 radnih dana nešto od ovoga stiže na vašu adresu, a možda, boga mi, i sve, ako je već ovo tolika dobra kombinacija koju smo iskomentarisali. Pazi, ja bih sve. Ti bi sve? Ja bi sve. Znaš šta mi fali samo? Ono što si mi na početku si mi dala to i eto sad, eto sad ćemo i torbicu, možeš da mi dodaš. Naravno. Da i nju kombinujemo sve. Izvoli. Evo ga. I ono što si mi rekla, crno, da, ali ide, zaista ide. Evo sad ovako vizualno kad pogledam, zaista ide. Kad ovako stanem, super dry torbica. Čista desetka. Čista desetka. A znaš što ja volim u suštini ove torbice? Nisu prevelike. Znam da devojke nose nekad onako one torbice koje su ogromne i imate, vidjet ćemo posle naravno i šta si ti izabrala, ali onako od najveće do najmanje. Ovo mi je nekako onako univerzalna veličina. Pa pazi, meni je ta torbica savršena zato što je crna boja koja se apsolutno sve slaže. Zatim, ta srednja neka veličina koju možeš da staviš apsolutno sve od novčanika, telefona, sve što je potrebno za najosnovnije, a uz to može da se kombinuje uz apsolutno sve. Tako da, ne znam da li mi se više dopada model i boja ili zato što je super dry, zato što znam da super dry ima jako kvalitetne stvari, tako da ta crna torbica je obavezan detalj. S obzirom da je super dry, neće se pohabati ono što smo pričali. Ne, baš imaju kvalitetne stvari, izuzetno kvalitetne stvari. Što se da i videti. Hvala ti na moje deseci, ali eto, sad je vreme da pređemo i na tebe. Hvala ti na ovim svim komentarima koje si dala meni, ali sad ćeš morati da komentarišeš i sebe. Ja da komentarišem, ja sam očekivala da ćeš sad reći, jao, ti si čista desetka. Pa to sam i teo da ti kažem, prvo sam teo da te pitam zašto i šta si izabrala i onda na kraju da ti kažem da si čista desetka, ali svakako to već verovatno i znaš. Počet ćemo naravno od, ajde da krenemo, možeš ti da biraš, evo ti biraj. Krenut ćemo od jaknice kako bi posle mogla skinem, bude onako malo komotnije. Ovako, ovo je Morganova jaknica. Izabrala sam uz to i Morgan tašnicu. Ajde,
da odmah To je ta tašnica, jel što si mi rekla? Da, znam da ćeš mi pitati šta može da stane u ovu tašnicu, ali najosnovnije stvari. Ruž, novac, kartice i telefon. Ali krenuli smo na druženje, je li tako? Ovo je outfit koji bi trebalo da... Neke najosnovnije stvari, tako da, ali je jako slatka i pritom je i model i ovaj detalj koji može da se pusti ovako ovde, može da se nosi i na rame i preko ramena i ovako u ruku elegantno, tako da boje je nešto što će svaku ženu ostaviti bez daha. Je li to neka odlika leta da možeš ovakvu boju da uskombinuješ uz... Uz sve. Evo vidiš, ovo je neka sportsko elegantna varijanta i veruj mi da je ova torbica koja je potrebna svakoj ženi. Zašto? Zato što može da se nosi i tako na neke proslave uz neku haljinu i recimo neke zlatne sandale, a uz to može da se nosi... Može nešto druženje, jel? Da, za neko druženje, za šetnju s prijateljima preko dana, uveče, kad god. Jako je praktična, veruj mi. I nećeš sigurno morati da istegneš rame. Od ovog neće boleti rame. Pa ajde sad i da te raskomotimo. Da. Rekla sam da je ovo Morgan jaknica. Dobro, evo Morgan jaknica, dobro. Evo objasni mi sad, znači šta se ovde dešava? Pazi, ovo su detalji koji su jako lepi i koji izdvajaju ovu Texas jaknicu od svih ostalih Texas jaknica. I vidim da je mekana jako. Pa da, jako je pamučna, prijatna, rastegljiva. Ono što se meni dopada kod nje jeste što je svetli Texas. I ja nisam neko ko slepo prati trendove u smislu da ću sad nositi svetlu Texas jaknu, a tamne farmerke. Ne, ja sve to kombinujem i evo mogli ste da vidite da to stvarno savršeno pristaje. Tako da ovo možete se kombinuje uz apsolutno sve. Znači idemo s drugaricama u šetnju, neka recimo haljinica, ovakve patičice i samo Texas jaknica da nam ne bude hladno. Ako ti bude slučajno hladno, uveče padne temperatura pa da imaš dobro. A ovaj detalj ovde, ovi dugmići što smo već malo prepokazali, nekako je čini drugačijom. Tako da zato je Morgan Texas jaknica bila baš moj izbor. Nekako mi se čini kao da nije taj standardan model zato što je tako malo kraća. Nije, zato što je kraća, ima neki kao puf rukav i tako ima neke drugačije, neke detalje na sebi i onda iz tog razloga je baš ona bila. Eto, ja vidim te neke male detalje koje inače ne vidim, tako da nadam se da mi dobro ide. Odlično ti ide, odlično. Dobro, posle ovoga idemo dalje. Frankovina. Majica koja se slaže savršeno uz farmerke. Ono što ja volim kada je izbor majice u pitanju, to je da ona bude pamučna, da bude prijatna, posebno kada su letnji dani u pitanju. Pa da, toplo vreme se neće... Da, i onda još da me nešto steže, ja mislim da bih poludela, tako da definitivno ne. Ono što mi se također kod ove majice dopada jeste dužina, jeste taj čitav kroj, boja naravno. A što se tiče širine, te šire majice, vidim da su... Da li to sada od nedavno... Pa to je sad kao neki trend. Više se ne, ili se nosi ultra kratko, kao nešto na britelica, ili ovo nema više iza. Nema sredine. Idemo iz neke krajnice u krajnice. Ali ovo je definitivno moj izbor i mislim da se savršeno slaže uz čitavu ovu kombinaciju koju sam odabrala, tako da mislim da ovo je ono must have, da. Majica ti je super i slaže ti se naravno uz ovu kombinaciju, ali da li ona može da se iskombinuje uz nešto drugo? Da. Ja razmišljam o nekoj suknji. Može neka Texas suknjica, može neka bela suknjica, može neka suknjica jarke boje koja će se nositi uz ove patičice, zato što smatram da šta god i s čim god bi je iskombinovali, ne bismo pogrešili. Da, nekako. To je ono kad je jako toplo, pa onda nećeš da nosiš dugačko, pa onda... I da, i kad nećeš da te nešto stiže po ovoj vrućini, ludnici u kojoj svi živimo i onda kao, aj šta ću prvo da uzmem, kao, aha, ovo majica savršeno mi prija, bukvalno je ta majica i ovo je pravi opis za nju. Ono što se uvek postavlja pitanje kod nas u našim fashion emisijama, koje, doduše ja radim, jeste koja je to boja? Pa pazi, ovo je neka koralna boja. Prećemo i na farke koje si, eto... Da, koje su savršene. Ali možda mi kažeš zašto, kako, šta se dešava? Ja ovako sedim i listam na kompu i nađem na njih i kažem, Bože, koje savršenstvo. Ako moram ovo da imam. Da. I onda naravno odmah stiže poruka, ja skinut novac kartice. Mene već boli glava, ali nema veze. Kad su stigle, ja sam rekla svaki dinar vrede. Zašto? Prvo zato što su predivnog kroja. Ja imam tanji malo list, pa mi ova tako dužina savršeno pristaje. Ono što mi je prelepo kod njih, što ja stvarno mogu da radim apsolutno sve i špage. I ti možeš i špagu ovdje da uradiš, dobro. Tako da mi je strava, boja Texasa mi se sviđa. Tako su jednostavne, a tako efektne zbog, ne znam koliko se vidi, ovih ovako boje i ovo ovako isprskano. To što je kao da je isprskano. Da, i veruj mi, znači, nema veze što je ovo zeleno, ovo crveno. Ja mislim da bi mogla da se nose uz apsolutno sve. Znaš, moram da te pitam, znam jednu devojku, nećemo je sad imenovati, koja ima prepun ormar farki.
Znači, koliko u stvari treba da imaš? Da li treba od svega po jedan model? Kako sad to da definiš? Pa pazi, uglavnom nisam baš kompetentna za to, zato što svi ljudi koji me znaju će reći jao, pa ona ima samo 2 komada, imam stvarno, ali u principu ja svaki put kad vidim dobre farmerke, ja se oduševim i moram da ih kupim. Znači tu nema pravila koliko moraš da imaš? Ne, nema prosto. Treba da imamo neke univerzalne koje možemo nositi u sve, kao što je tvoj tip farmerki. Ali ja sam i neko ko voli malo da eksperimentiše, tako da ove farmerke zaista pristaju tom odgovoru. I taj model je... Meni se kroj model najviše sviđa, zato što su malo dublje, ne stežu apsolutno nigde. Kažem ti, imaju taj neki kao između 7 osmina i dužinu. I sviđa mi se što su kao malo iscepane, onako skroz urbane. I to mi je ostavilo najveći utisak kada sam njih izabrala. Tako da kada je stigla pošiljka, ja sam bila u fazonu. To je to. I šta si gledala? Čije su to farke? Kako si mi rekla? Rekla si mi Frankomina je majica? I Frankomina su farmerke. Znači, to si ti u stvari tako ukombinovala? Pa da, to je kao bilo slučajno, kao nije mi baš bio dan, ali sljedeći dan kad je već stigla pošiljka, ja sam već bila u fazonu. Koji bre loš dan, nemamo loš dan. Tako da je ovo zaista predivna kombinacija. Ali znaš šta, evo, gledam sad tvoje patike i znam već te patike. Znači, ovo je sad repriza tih patika, već sam ih viđao, Anja ih stalno nosi. Pa zato što su maske, to je nepogrešiv izbor. Je to potvrda sad? Da, to je ono 100%. Prvo, ovaj model koji ja mislim da zadnje 2 godine sa ovim ovako džonom ne jenjava, tako da se meni... To znači da su udobne? Izuzetno, da. Kožne su... Izgledaju jako udobno, stvarno. Podignute su i nekako mogu da se nose uz apsolutno sve. Znači, mogu da se nose i na kaficu s drugaricom preko dana i u nekoj ležernoj haljinici uveče kad idemo u provod. Tako da, mislim da su zaista nepogrešiv izbor, posebno zato što su skroz bele i onda kada su skroz bele... A ona suknja Texas shorts, to smo pričali? Da, sve, uz apsolutno sve se mogu nositi. Znači, čak možeš da ih nosite i uz trenerku. To su, ako se ne varam, već znam, Armani Exchange. Da. Armani Exchange patikice, dobro. Da, zaista su savršene i onako su skroz lagane. Uopšte nisu teške na nozi kao ono da te boli noga, kao jedva čekam da stignem kući, da se izujem. Ne, baš nisu taj tip. Tako da, mislim da Armani Exchange je napravio pravi izbor. Pravi izbor, da. Ja sam nosio Armani Exchange patike, slična tima, bele, a evo me sada u ovoj, morao sam malo da... Da se promenim. Morao sam malo da promenim to sve. A ako se vama nešto sviđa od ovoga što Marija nosi, naravno možete otići na shopsy.com i poručiti to preko sajta. S druge strane možete da skenirate QR kod koji se nalazi u dnu ekrana, vodi vas direktno na stranicu proizvoda, a možete i pozvati 011 45 45 400, poručite i za 3 do 5 radnih dana ovo stiže kod vas. Da, ovako prelepe komade i izgledat ćete prelepo kao što izgledamo mi. Ti si, ja moram da kažem, čista 10-ka. Hvala. To je tvoja kombinacija. Nije da nisam znala, ali hvala. Nekima se naravno sviđaju ove naše kombinacije koje smo predstavili ovde danas, ali ono što je zanimljivo i što je super i što je jako dostupno i dajte priliku da naučiš bilo šta jeste što na Shopsteru možeš da nađeš, a vjerujem da ti to znaš sve ovo i da iskombinuješ ovo u drugačijim kombinacijama. Naprimjer, uzmeš one moje bele patike iz prethodne emisije, uzmeš ovu majicu, neke bermude koje smo pričali. Ti verovatno to znaš, pošto si već je poručivala. Pa na Shopsteru možete naći apsolutno sve ove brendove o kojima smo sada pričali, samo naravno mnogo veći izbor. Imaju zaista savršene komade i koji su jako kvalitetni i zato mislim da je to dovoljan razlog da brzo odete na Shopster i poručite neki komad za vas. Marija, hvala ti puno. Hvala tebi. Čista 10-ka i za tebe, eto na samom kraju. Hvala ti što si bila ovdje, što si nam dala ove sve savete. Uvek. I pa moramo ti kaži da ćemo se družiti opet sigurno. Pa ja se samo nadam, samo me pozovite i eto mene. Naravno. Tu sam. Hvala ti puno. Vidimo se. Ćao.